Preko konkursa Fonda za ekologiju i zaštitu životne sredine grada Vranja opredeljeno je 1 000 000 dinara za uređenje ove centralne gradske lokacije, čiji je inicijator Udruženje stambenih jedinica Blok Pošta Banka. Prema rečima gradonačelnika Vranja, doktora Slobodana Milenkovića, objekat će najverovatnije u potpunosti biti zatvoren. Ideja je da se plaća i obezbeđenje i da se na taj način sve što se ulaže održi i očuva. Sada sa ovih 1 000 000 dinara ćemo izvršiti kompletnu dezinfekciju, dezisekciju, deratizaciju, zatvaranje ovog objekta i sređivanje od poda do plafona. Tako da u narednom periodu ovaj će prostor biti mnogo, mnogo lepši i imat ćemo priliku da i bude atraktivniji, što znači da zakupci više ne odlaze odavde, već i da ono što je bila prvobitna namena, a to da bude tržni, jedan manji centar u samom centru grada, ponovo vratimo tu funkciju i da što veći broj naših sugrađana obilazi Blok Pošta Banku i da zaista ovde se prijatno osećaju. Udruženje stambenih jedinica Blok Pošta Banka formirala je doktorka Nataša Stojiljković, ujedno i stanarka zgrade. U koordinaciji sa vlasnicima lokala, udruženje će sklopiti dogovor kako bi problemi, ukoliko se pojave, bili prevaziđeni. Stambene zajednice su osnivači ovog udruženja kao inicijatori da se nešto uradi na ovom problemu koji imamo svi zajedno. 79. je ovo useljeno, je li tako, kao jedan stambeni deo. Kasnije su se, dosta kasnije, dakle, otvarali, zidali, dozidavali i napravio se ovaj jedan ovakav tržni deo. Površine ove koje treba čistiti su oko 2000 kvadratnih metri. I to će raditi agencija koja je licencirana i ovlašćena za čišćenje. Na kraju tunela sad vidimo svetlosti, drago mi je što ćemo nešto uraditi. Dovoljno je, dakle, da krenemo, da počnemo, da očistimo, okrečimo, zamenimo električne instalacije, osvetlimo i zatvorimo ovaj prostor sa divnim šetalištem, sa lepim gradom. Mislim da je ovo možda bude biser centra. Zahvaljujući kabinetu predsednika Republike koji je insistirao i gradonačelnika, evo Slobodana, ovo udruženje je tek pre 2-3 meseca stalo na noge. Rok za završetak radova je 31. decembar jer je u pitanju projektno finansiranje i sredstva iz budžeta moraju biti opravdana do tog datuma.